Dobroveče, dragi gledaoci, ja sam Milena Miletić, dobrodošli u novi Art magazin. Dragi gledaoci, pre nekoliko dana u Delta City-u predstavljen je prvi srpski monopol. Posle Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije i Italije, Srbija je četvrta zemlja na svetu koja je dobila personalizovanu verziju ove najigranije društvene igre. I tim povodom večera sa nama ispred turističke organizacije Srbije, Sandra Vlatković. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas našli, hvala na poziv. Sjajan povod imamo, to moram odmah da kažem. Ko nije igrao Monopol kad smo bili i deca, a i sad što da ne. I eto, ove godine se obeležava 85 godina postojanja ove društvene igre i divno što je i Srbija dobila verziju. Generalno povod je sjajan. Pomenuli ste, svi smo mi igrali, kažu 750 miliona ljudi je igralo ovu igru. Do sada Srbija je počasovana da bude četvrta zemlja na svetu koja ima svoju monopol tablu na kojoj su predstavljeni pojmovi, destinacije i atrakcije iz naše zemlje. Ovo je bila sjajna prilika prosto da se i u turističkom smislu kroz ovu najigraniju društvenu igru i mi predstavimo 22 polja koje se nalaze na ovoj monopol tabli. Dobila su svoja imena i pojmove upravo glasovima koje su stizali iz cele Srbije. Glasalo se u aprilu mesecu koji će se to pojmovi naći na tabli. Turistička organizacija Srbije je imala tu čast da između ostalog da predloge od, boga mi, 22 većina je usvojena, što smo ovako jako srećni, jer do poslednjeg momenta ni mi nismo znali koja su polja, ni mi nismo imali pojma kako će to izgledati. Znači, čekali smo zaista tu premijeru koja je pre neki dan bila u Delta City-u. Između ostalog, Turistička organizacija Srbije je dala predlog izgleda jedne od 6 specijalizovanih figurica koje će se koristiti u ovom monopolu. Pa pored opanaka, šajkače, košarkaške lopte, harmonike, jedna od figurica biće bista, odnosno jeste bista Nikole Tesle. Naime, nakon ankete koju smo mi sproveli sa studentima turizma, došli smo na ideju da ova figurica upravo bude Nikola Tesla, s obzirom da mi u 2016. godini obeležavamo 160 godina od rođenja ovog velikog našeg naučnika, te je to bila jedna od prilika da taj jubilej prosto proslavimo. Monopol je nešto što stiže do velikog broja ljudi. Mnogi se igraju, i mladi, i stariji, i zaista ovo nam je bila odlična mogućnost da se predstavimo i u turističkom smislu, i to tačno na 80. rođendan Monopolija, Mister Monopolija, odnosno ove popularne društvene igre. Tako je. I ono što moram da priznam, nekako mi se čini da je ovo odličan način da se upravo mlađim generacijama, da se oni upoznaju, da nauče nešto o našoj zemlji, o tim, kao što ste rekli. Tu imamo i Beograd, i Novi Sad, i Kragujevac, i Golubac, i Đerdap, Đavolja Varoš, sve. Da se upoznaju sa tim destinacijama, a isto tako i oni malo stariji, da posete što da neko do sada nisu išli. Pa dobro, ovo možete da zaista ideju da se posete neke destinacije, govorim za ove nas starije koji smo igrali kao klinci ovu igru, ali i mališanima mogućnost da se upoznaju na jedan neposredan način i sa lepotama koje ova zemlja ima, i zaista možda od malih nogu da ih učimo da je putovati Srbijom jako lepo i da menjamo svest u tom smislu i u tom smeru. Zato je nama ispred Turističke organizacije Srbije bilo zadovoljstvo da prosto budemo deo ovog projekta i da učestvujemo u pravljenju ove društvene igre, srpske verzije ove društvene igre. Ali to ću napomenuti, uz Monopol Srbija pojavit će se i brošura, odnosno vodič kroz Srbiju, koji će biti dostupan naredne godine, 2016. I to će dati priliku za jednu sveobuhvatniju, praktično, promociju turističkih destinacija i atrakcija koje se nalaze u ovoj igrici. Najnovija vest. Srbija postaje svetska destinacija.
Monopol, Srbija. Sve može biti vaše. Ono što moram da napomenem, rekviziti koji se nalaze u kutiji, imamo hotele i kućice crvene i plave boje i to nekako, to su boje naše zastave. Tako je, ima nešto bele naravno na samoj podlozi, tako da eto i boje naše zastave, ali svakako monopol koji je, rekli smo, 750 miliona ljudi igralo, 80 godina traje, najduža partija monopola se igrala čak 70 dana. Bez prestanka, to sam i ja negde pronašla, divno. Bez prestanka, tako da eto da kažemo da se neko duži vremenski period druži upravo i druži posmatrajući ove destinacije i to će nama dati priliku da na taj način i edukujemo i kroz igru predložimo gde to treba otići i šta to treba još videti što možda nismo imali prilike da vidimo u prethodnom periodu. To ste lepo rekli, lepote, prirodne lepote naše zemlje, to treba pogledati. U prodaji, je li tako? Monopol? Ali još jedna stvar je interesantna kod monopola, sad kad smo rekli u prodaji, ona je prodaji i kod nas, ali i u prodaji putem online. Tačnije, preko Amazona postoji mogućnost da se kupi ova srpska verzija, srpska edicija monopola, pošto je ovaj monopol rađen bilingvalno, znači na srpskom i na engleskom jeziku, i biće jako interesantno našim ljudima, recimo u dijaspori, da prosto igraju ovu igru i da se na taj način približe svojoj Srbiji, ali eto, Turistička organizacija Srbije je i ušla u ceo ovaj projekat baš u 2015. godini kada i promovišemo kampanju Moja Srbija koja je namenjena prevashodno domaćim, ali i našim ljudima koji žive i rade u inostranstvu i njih smo praktično pozivali da budu neka vrsta ambasadora turizma svoje zemlje, pa će evo sad i kroz monopol imati tu priliku, ali ovaj monopol će doći na sve strane sveta i na najudaljenije krajeve. Ko zna, možda će to baš biti povod i razlog da neko od inostranih gostiju dođe u Srbiju vidivši šta se nalazi na ovoj monopol tabli. Divno, divno i velika čast za Srbiju, sigurno četvrta četvrta na svetu. Na svetu celom, rekli ste koje su zemlje u pitanju, mi smo četvrta zemlja koja ima svoju tablu i mogli smo da predstavimo zaista neka lepa mesta, kreativni su predlozi dolazili zaista iz cele Srbije, ali oni koji su osvojili najveći broj glasova, prosto našli su se na tabli. Tako je. Sandra, hvala puno što ste večeras bili sa nami, što smo pričali o ovoj, pa sigurno najigranijoj društvenoj igri. Hvala vama na pozivu i bit će mi zadovoljstvo i da sledeći put dođem.